U toku je vakcinacija učenika sedmog razreda protiv difterije tetanusa i dečije paralize. Odziv je dobar, kaže načelnica službe za zdravstvenu zaštitu školske dece, doktorka Milena Dimitrijević. Prvo smo, odmah nakon ukidanja vanrednog stanja, pozivali učenike osmog razreda koji iz nekog razloga nisu primili poslednju dozu vakcine protiv difterije, tetanusa i dečje paralize. Kada smo taj posao završili, onda smo preko škola telefonom kontaktirali pacijenta, odnosno učenike sedmog razreda koji u ovo vreme primaju poslednju dozu vakcine protiv difterije, tetanusa i dečje paralize. Odziv je odličan, naravno ima tu još neke dece koja se nisu javila, tako da je ovo prilika i da pozovem roditelje decu da obavezno dođu u školski dispanzer kod izabranog lekara da bismo završili sa kalendarom imunizacije jer ovo je poslednja vakcina koju oni primaju. Izdavanje lekarskih uverenja osmacima za upis u srednje škole počeće u prvoj nedelji jula. Potrebno je da učenici ponesu obrazac o lekarskom uverenju i zdravstvenu knjižicu, a cena izdavanja uverenja je kao i ranih godina 354 dinara. Obavestili smo sve škole, raspored je takođe istaknut i u školskom dispanzeru. Deca su obaveštena preko škola poslat je znači, raspored kako se dolazi. A, tako da to je posao koji dugi niz godina mi tako radimo u toku jedne nedelje, ali je vrlo važno i to hoću da naglasim, poštovati raspored, pogotovo zbog sadašnje situacije da se ne bi pravile gužve. Znači tačno stoji u rasporedu kad koje odeljenje koje škole treba da dođe za lekarsko uverenje. A, Svi učenici osmog razreda koji upisuju obrazovne profile u srednjim školama, sem za gimnaziju, potrebno im je lekarsko uverenje za upis. Tokom vanrednog stanja zaposleni u školskom dispanzeru radili su na prevenciji širenja virusa COVID-19, ali i drugih respiratornih infekcija. Mali je broj dece sa simptomima infekcija koji se javljaju u službi za zdravstvenu zaštitu školske dece, kaže doktorka Milena Dimitrijević.